Denis, da čestitam prvo. Hvala. Na dve utakmice, 5 golova, ali ja bih rekao ovo juče je veoma važno. Jeste, veoma važno, nama je trebala pobjeda da nastavimo niz, ovo je 6. uzastopna pobjeda. Sad smo trenutno prvi, Tabane danas igra u Mrštanu, ja mislim da će im biti dosta teško da ostvare pobjedu u slučaju da odigraju nerešeno ili izgube. Mi ćemo biti definitivno prvi, nećemo deliti s njima to prvo mesto i nastojat ćemo da odbranimo to do kraja. Ono što sam od svojih kolega koji su pratili meč mogu da razumem, to je da tehnički uslovi nisu bili dobri, ali da je sve ostalo bilo u granicama korektnog. Ponašanje domaćina, suđenje je odlično. Jeste. Uspeli ste u takvoj atmosferi, uz tako loš, mali teren da se snađete. Jeste, bio je dosta mali teren, manje, ja mislim, i od ovog gde sad igra Jedinstvo. I veoma neravan i tvrd, tako da našli smo se na najbolji mogući način. Primili smo ga u prvom minutu, bukvalno, utakmice. To je iz auta? Da, iz auta. S obzirom da mali teren protivnik bacio aut i primili smo tako gol. Vratili smo se već na poluvremenu, vodili sa 2-1, imali još par šansi do kraja. Odbranili se, što je najbitnije, 3 boda doneli. Penal je bio čist, kažu kao suzi. Jeste. Sigurno sam to. Sudi je sudio 50-50, što se kaže, ono, nije oštetio ni nas, ni protivnika. Za sada smo zadovoljni što se tiče suđenja. Obično, onaj nad kim se napravi penal, ne uzima loptu da šutira. Koliko sam ja razumio, ti i Marko ste bili kraj lopte, ali osetio si da si siguran. To je jako bitno kod igrača. Jeste, bio sam siguran da ću da postavim gol. Međutim, pošto sam ja iznudio penal, pitao sam šefa Marijana Živkovića, on je rekao da uzme da šutira, ja sam uzem šutnuli. Danić te pročitao, ali nije mogao da brane. Bila je jaka lopta, tako da, bez obzira što je pročitao, nije imao šanse. I drugi gol si mu dao u istu gol. Da. Samo malo dalje. Da, odigrao sam dobar pas sa Markom Mančićem, ostavim je na nekih 20 metara. Šutno sam, takođe je bila jaka lopta i ušao u mrežu. I u drugom poluvremenu ste bili sigurni, imali ste i stativu i nekoliko prilika. Domaći tim nije uspeo da vas ugrozi sveukupno. Nisu uopšte, nije se dovodilo pitanje u drugom poluvremenu, pitanje pobednika. Imali su par nekih nabačaja iz tih skraćenih kornera, tako da kažem, ništa posebno nisu odigrali. Mi smo imali, kažem, još par šansi. Mogli smo ubedljivije slavimo, ali nama je bitno da smo uzeli 3 boda. I na kraju atmosfera predivna, ona energija koja u stvari daje rezultat, dobar kontakt s Pirgosima, sve to zajedno, na neki način, kako sam napisao, je prava pozivnica za nedeljni meč ovde. Naravno, biće to jedan pravi derbi, to i tabela pokazuje, imamo 2 boda viška od njih. Sad imamo 5, ali oni danas igraju kod kuće sa timom, mislim da će da dobiju, tako da pozvao bih sve navijače, sve ljubitelje fudbala, one koje vole Radnički da dođu da nas podrže, jer bit će to zaista predivna fudbalska predstava. Ono što je nekako među nama postala ocena, kad igra Denis Hristov, igra i Radnička. Pa dobro, mi smo jedna kolektivna ekipa, iz ovog kolektiva izađe pojedinac, tako da na sledećem meču, kogod da bude, ja se nadam da ćemo da pobedimo, neka i oni sami daju gol, neka bude 1-0, ja ne bunim se i siguran sam da će svi da potpišu da bude 1-0, da pobedimo samo. Denis, sve čestitke. Hvala.